Peter il tipissimo. E sada iskreno, pošto ste imali dovoljno vremena za ovih 20 dana da vidite ko je ko. Dragi relikari, imali dovoljno vremena za ovih 20 dana da vidite ko je kažno. Mićo, bole li te leđa od stola? Pokaže da. Dobro. Ne mogu da se naviknem. Ja se izvinjavam. A gde je Nikola? Može on jednom da uzme ovo pismo? To morate vi da se dogovorite između sebe. Ajmo ljudi za sto. Ali nemam ti jedan. Aj samo tišo, znači već me grlo boli i glava je počela me boli, stvarno, brate, samo da... Ajo, ja mogu počnem samo, brate, hvala. Draga Elito, vreme je da održite porodični sastanak sa temom međuljudski odnosi kako biste rešili sve neraščićene odnose, sve nejasne situacije, sve nedoumice i kako biste mogli da funkcionišete. Održavanje sastanaka na temu međuljudskih odnosa je najbolji način da razrešite sve probleme i da kažete sve što zamerate drugim učesnicima. Na ovakvom sastanku bi trebalo da svi prokomentarišete dešavanje i odnose među vama, da kažete čije ponašanje loše utiče na međuljudske odnose. Odmah održite porodični sastanak sa temom međuljudski odnosi i porazgovarajte o svemu što se događa, o svemu što vam smeta i o svim po vama pogrešnim postupcima drugih učesnika. Pozdrav, veliki šef. Nemojte se drati, daćemo reč svima koji hoće. Ako neko hoće započne, može da digne ruku, ali ja bih volila Mensur da započne, ako nije problem.